Ne, fali, tu vidi. Dva spina te, bro. Ajde, joj, vidio! I još su 4x! Puta 4. Aaaa, what the fuck? What the fuck? Vavada kod baka, klasika, klasika. Ukucajte kod baka kad se registrate na Vavadi na 4000 lajkova i da još jedan giveaway i 100 euro. Koja ćeš, brate, ovaj najjači ili hoćeš da kockaš? Ma, najjači, naravno, ja sam uvijek bio najjači. Ja. Evo, sad ti oduzijam 200 euro, pa to. Pa, možeš mi dodaš. Šta ću, ovo je baš dobra igra, buraz. Ovo je baš dobra igra, bro. A, znam, ovaj, ja nisam znao to toliko. Pa šta ti je loše, bre? Jao, nije upao Wild, bre. Više ne upadaju Wildovi, majku im jebem, bre. A ne može, kad ne diže x kurčima, te, bre. Mora da jede, te, bre, da bi rastu x. A mi ne realno da ne upadaju Wildovi uopšte, bre. I samo jednu stranu jede, bre. Jedi, debeli, pička. Evo, ide van, bravo! Bravo! Ovo mora stalno da upada, te, bre, i onda je fešta, bre. Onda debeli raste, burazeru, u pičku na te, bre. Ne, bro. Ozbiljene, debeli, te, bre, samo treba da jede. Bravo! Bravo, još! Još! Van, bravo! U dva valda, Pebra, o GG! Ovo će plati pa klenace, znaš? I to burger, ma da, GG. GG, dva valda, ma GG, još i... Tri valda, Pebra! Još jedan batonga! 6x! Ma da, hoće ovo. A ne, nije premium, a ovo ga premium ima, ali nema x. Vrate, šta načini debeli, a? Još jedan, bro. Izvidi, ja. Plus dva spina, brat. Da, vidi ga, debeli što radi, a, još izvini. Ajde još, jedi! Jedi, krti jebem! Vidi. I što je zabote, bro, što neće da jedi? Pa džabe ti je sve, čovječe, jedi. U, vad, bravo, no, skater. Dovoljno za pobjedu. U, skater da suda 2x! Auuu, te moje bolest! Koliko? 6x? Da, još puta 2, ovo je ludilo. Hahaa, tera! Gledaj šta radi, debeljuca, a? Opet valj, ispod valj, opet. I opet ide. I sve 2x, te bra! Ide opet valj. Ide valj, ne seri, nisam vidio. Sad je 4x sve, bra. Oh, di so, uuuuhohohoho! A čekaj, a da skater sve postaje 2x, tjera, to je GG. Znaš si daješ jedan wild, burazuru. Jo, šta radi? Šta spin? Ne, x. Malo je prejako kad da tjera skater, brate, what the fuck. Gledaj koliko plaća, brate. Gledaj ovo, brate. Ide i 3x, tjera. Ma čao, burazuru. Izvini, Rafa. Gledajte, baš te je nasro, lik. Ide Wild! Ide Wild na 2x-e. Ma, GG. Al, brate, oduzmi. Ide još Wild. Ide iznad Wild. Ide Wild! Hahaaa! Po razvaru! Još jedan! Ovo je nemoguće. I 5x burgeri! Ovo je 2.000 evra. 3.500 evra! Gledaj šta radi, bre, debeli! Ide, ide na 5x. Da. I dobijaš spin, ja mislim, kada ide na 5. Ne, fali, tu ide. Dva spina te, bro. Ajde, joj, vidio! I još su 4x! Puta 4. Aaaa, what the fuck? What the fuck? Šta je ovo? Gle, ide još. Ide Wild. Ide Wild! Šta je ovo? Ovo je max spin, bro. Ide Wild, ide gore. 3.000 evra, ma nije max swim tebe. A ne ide. Ide Wild! Ide Wild ovde! Jooo! Dobro, nemoguće. Ja ne vrlo šta gledam te, bra.
Oduzmi mi 200 potka. Gle, ovo je prije, ovo je 50 evra! 10! Šta? Oduzmi mi posto samo.